Kaže Ivana, ne veruj mi. Kaže, stvarno tablet nov. Druže, imam kutiju kući. Kapira. A garanciju? Reći ćemo da si ga tako otvorio. Jes. Ne, stvarno. Da. Tako ćemo samo... Sva sreća pa... Evo, gledate me kroz kameru mog tableta. To tako izgleda od klike. Malo je više uništen, iskreno ti kažem, ali dobro, nije ni ovo što. Uglavnom, neka ovo ostane do kraja. Čisto ako Veljko se javi da pomisli da sam slomio i kameru, na moje kameri samo. E, dobro. Dobro večer, dobri ljudi. Danas je, kako kažu, najtužniji pravoslavni praznik. I to je sve u redu, naravno, mi smo to ispoštovali. Nadam se da ste ofarbali jaja. Čućemo se, pričat ćemo. Pošaljite nam i neke fotke ako želite, slobodno, sasvim je to u redu. Šaljite jaja vaša. Tako je. Šta se dešava? Naravno da ništa nećemo sad specijalno da menjamo kada je emisija u pitanju. Tu smo da se iole zabavimo i da provedemo ovaj dan zajedno kao i svaki drugi. Nećemo sad nešto da pevamo, da se veselimo, da ovo, da ono, ali eto, tako je nekako počelo da jednostavno ne možemo mi sada odmah ga uozbiljimo i odemo totalno u... Pa znate, ovo, prepodobno i to. Malo i... Aha, eto, Ivana je polomila šargarepu. Dobro, nije, pa ona, sad tela sam... Ne, aj, nebitno. Ja sam mislila da je rotkvica. Rotkvica? Da. Naravno da sam znala da je šargarepa. Ja sam mislila da je rotkvica. Naravno da se šalim, očigledno da je šargarepa ili šangarepa, ne znam kako se tačno kaže. Šaljite, odajte mi tajno. Da, ali evo. Na svoju pesmu. Draga moja kero. Da, znam. Da. Tako da, danas je stvarno počelo sa lomljenjem. Mislim da treba da se kucamo. Nije danas taj dan. Sutra, preksutra ćemo. Ajde. Ali ima da izlomimo večeras što se tiče emisije. Nećete se ne sekirajte. 0677-300-300, rekli smo vam. Večeras je vaša večer. Možda postavimo i neku anketicu na Instagram profilu Red Donja Crta, pitan za druga, da vidimo kakva je situacija, kako vi mislite i šta razmišljate. Zašto treba da se prijavite za kviz? Upravo zbog ovoga ovde. Evo ga, Cepter Hotel Vrnjačka je nešto što vam darujemo, što vam poklanjamo ako budete najbolji u jednom mesecu i nanižete najveći broj dana, pobedite u kvizu, odete sa lepšom ili jačom polovinom, sve zavisi ko ste, šta ste, kakvi ste, odakle ste. Provedete se lepo, odmorite se, kupate se, banjate se, brčkate se, bazen, sauna, ceo fazon. Pričat ćemo još o tome, ništa se ne skirajte, zato se prijavljujte odmah. Edo, Ivana, da li ti možeš, molim te, ispoštovati, evo vidite dole Instagram profil, zapratite to i pogledajte njihove fotke tamo, zašto se takmičite da znate. Pošto meni sad malo imam problema, vidiš, sa ekranom, malo je prs, razumiješ. Prso je ko ša. Ja sam, Veljko, slomio ovaj... ekran da bi prikazao, znači, ono, kolorizovano i grafički, koliko su prsli neki zadrugari. Ti si pršao. Ja sam uložio u dramski moment emisije. Da, koji se naravno isplati. Tako je. Poenta je da se ljudi užive, da vide kako je nama, kako je njemu u stvari, kako je ša. Da. Da. Da, da, prsotina. Prsotina. To je to. I to je baš, evo, baš ovako. Znači, s ovim učima, majke. Dobro, šta nam je prvi highlight za danas, šta gledamo, kako ide redosled, kome ćemo se posvetiti i da li neko ima nekoga ko može ovo da mi izleči, brate, da se javi na 0677-300-300, plaćam, znači ne pitan koliko, samo se ovo zameni, brate, da bude sve u redu. Kristijan, 100% može. Da. Edo, kad smo kod Kristijana? Da, kad smo kod Kristijana, on je eto zavoleo, zaljubio se, hrani, mazi. Jeste. A... Izmišlja plaže, često u ekonomskom. Da. Pravi mesta i za sunčanje i pravi svašta radi. Tačno. I rupe, i blato, i prolaz. A pazi, on nijednom do sada nekoga tu s kim se družio i tako dalje. Znači, 8 meseci prošlo. Nikome on nije spremao hranu i hranio ga. Nikome. Samo ovaj, da, u pravu si. Misliš, ovo je iskrena ljubav? Pa ovo je jedna od iskrenijih ljubav. Znaš zašto? Zato što... sigurno nije iskoristiti. Da, slažem se. Ja pretpostavljam da gledalci znaju o kome mi pričamo, tako da nema potrebe da idemo, daj, ajde, pogledamo. Ajde. Pa kad se vratimo, komentarisat ćemo. Znači, Kristijan i ta jedna jedina iskrena ljubav i prijateljstvo.
Actually, eto, pogledali smo i prvi highlight ili ti predlog za večera za koji ćete glasati na 0677300300. Si videla, brate, šta je iskrena ljubav? Najiskrenija ljubav, kao što si rekao u zadruzi do sad, viđenja. Pa viđenja sam tog da jeste. Da, tako da doviđenja. Kristina, dobrodošao poni. Sada vozim ponija. Znaš ono, na ruci nemam rolija. Kako ide za Staniju u ideo? Ja, pa to je baš njegova pesma. Loži se i Stanija. Sad ga lomim. Da. A znaš što se ja teo? Da, šta? Opet jedva čekam da Kristijan prepričava ovu situaciju. Kad je hranio ponija? Da, ne znam što će to biti. Kako bi to zvučalo? Ajde. Biće ovako, brat, ja o zadruzi. Znači, prvo, Kristina tela se sunča. Ja je napravim tamo plažu, brate, znači, plažni bar. More, naspem, znači, sve ono. Ko u Dubaju, onaj, kako zove? Znaš što ima ono? Palme. Palma, bravo. Ostrovo, da. I, brate, dođem tamo kad ono. Ovi kao, šta, Kristina? Nećeš verovat. Jednorog, brate. Razumem. I kaže mi. Kao, kakav je jednorog? Jednorog kralja. Znaš ono, kao konj i poni, samo jednorog. Da. Ima rog. I napada, jel napada? Ma ne bre, kak' i napada, bre, to ti je čarobna stvar, on nikatna, znači nema, jednorog, razumeš? To je ono, mitsko bić. I šta kaže Kristijan? Kaže, brate, Kristijane, nahrani me, brate. Jo, reko, ljubite, brate, ono... Ne kaže Kristijane, nahrani me, nego znaš šta kaže? Kiki, molim te, nahrani me. Razumeš, jer tamo ga svi zovu Kiki, koji traže pomoć od njega. Da, komu kaže Kristijane, to mora da mu je, razumeš? Da, da, to je već, nemoj mi se obraćaš tako. Ja ne bi trpela da sam na njegovom mestu da me neko pozove Kristijane. Kiki, bre. Pa nisam ja s tobom ponije hranio, bre. Ti mene zoveš Kristijane, bre. Da, i ponije broja, ono, kako preskaču u ogradu. Tako je, bre. Te ovce čuvao. Nisam ja s tobom u Mažestiku letao, bre. Ti mene zoveš Kristijan. Nisam s tobom 20 godina ležao, čoveč. Tako je. U krevetu. Kiki. Kiki. Tako je. E, dobro. Videli ste prvi highlight. Stvarno, mislim, meni ovo možda i, ono, ne, ajde, neću da bude, da se nešto ja tu kao, razumeš, se izjašnjavam odmah, da pogledamo i naredna dva. Sljedeći, znaš, kod doktora, sljedeći, o čemu se radi, vidjet ćete, čut ćete, Maje Janjuš, ništa više nema potrebna pričama, ajmo. Ti normalna, bre, žena, alo, to mi je druga... Jesi čuo šta sam ti rekla? Nemo da me grebeš, alo, nož, viš. Jesi čuo šta sam ti rekla? Minu, alo! Jesi čuo šta sam ti rekla? Ti si bolesna, devojka, ti... Ti si bolesna! Slošno, videla sam to, ne sam... Bolesna. Ako sad ćeš vidiš... Kome ti da k***aš mamu, bre, budalo, jedna minu? Jesi me čula? Da! Znači ti si prišao taj ponič? Ajo, nemoj da... Jesi ti prišao da ponič? Nemoj meni ti da pretiš, niti bilo šta. Još jednom poljubo, jesi zagrije, oči ću ti stopati. Beži tamo, još jednom me uštinjaš. Jesi čuo šta sam te rekao? Opet si uštinjaš, nemoj da me štipaš. Jesi čuo šta sam te rekao? Ja sam nemoj da me štipaš. Poveri se, bre. Šta se desilo, Janjuš? Odmah svi za sto! Šta se, Milane, desilo? Poljubio Minu obraz. Pa zašto? Pa, bre! Ču ti majku, p***a! Jasno! Ču ti majku! Možeš svoj. To je mamu. Normalno onda tražite. Ču ti mamu, budeš mi. Nasilniče. Ponašte mi radi. Reč da čujem samo. S njom. Reč jednu jedinu. Ajde probaj da sediš. Ajde probaj da sediš. Ajde probaj. Mamu i tebi njoj. Ajde probaj. Ajde probaj. Ajde da te vidim! Ajde da te vidim! Ajde da te vidim! Ajde da te vidim! Evo, pipao sam ti, šta ćemo sad? Ustavi lepo, te molim. Do, onda ću ja pređem tamo pored. Ustavi lepo. Onda ću ja pređem pored. Ustavi te. I ja ću da pređem pored. Ja spavam u svoj krevet. Ne, spavat ćemo zajedno. Neću spavati. Da, sad pričaš tako priču. Ja prebacujem se u svoj krevet. Prebacujemo se zajedno. Preći ćemo zajedno. E, tako. E, sam nećeš preći, sigurno. Ne, ja mogu ti zabrati se, vidite da možeš. Ja ti kažem da ne možeš. Eto, ajo! Lošo. E, matrikirajte da svaki dan. Ajde, takni. Ajde, takni. Takni. Ja mogu sve, a reč progovori se, on pa ćeš da vidiš. Jednu jedinu. Devojko, neko bi te ubio na kraju. Šta znaš? Neko bi te ubio do sad, jel tebi jasno? Ubit će te neko. Da li si svesna toga? Da razumeš, neko će ti otkinuti glavu. Slušaj me, želim ovdje da spavam večeras, nemoj da me maltretiraš. Da li ti je jasno? Da,
Da li ti je jasno, umoran sam, želim da spavam večeras ovde. Ko ti dira? E, ti ja diram. E, istu stvar sve sad baš komentarišemo tokom ovog polivanja Maje i Janjuša. Kako? Znači, uvek je uvod onako nešto, ono, nešto, zna, i to, nikad skuplji uvod nismo imali u životu. Da, da, tačno. Da. Da. Edo. Baš degenski. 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 Baš, kako ne treba. To je, kaže, kao... ne pokušavajte ovo kod kuće, osim ako niste sin Elon Muska. Upravo, njega da. Boli, verovatno, uvod, ali je polomio, druže, Eiffelov toranj. E, da. Maja Janjuš, znači, preliva li komšija, preliva, preliva. Da. Meni je totalno, ja sam već ušao, brate, u razmišljanje, oni glume. Zašto misliš to? Zato što glume, brate. Ne. Ne može ovo da ovo nije realno. Kapiraš što ću ti kažem, jer ti sad kao, vidi, druž, alo, bila si unutra, bio sam i ja. Ok, dobro. Ja nisam bio nekim tamo pričama i to, znači možda nebitno, možda ja sad ne znam. Ali, brate, možeš da se skloni. Znači on traži zabranu prilaska, kao ti će, nema ništa toga, ovo, ono, onda kao odu tamo, razumeš, pa kao Jaško i Prcko, razumeš, a posle toga se štipaju i ovo, on ima podlive lik na ruci, znači... E, si ti rekao da život imao fatalnu ljubav? Pa živ sam. Da. Znači, nisam. A znaš kad sam imao to? Imao sam, to je ono naš među prvima, razumeš, gde ti si već, tu ništa, ono, pa si, ne, jo, znaš, ili vremenom to, ja ne znam, sada već sazrevam i prevazilazim te neke momente. Ali lepo si rekao, sazrevaš. Mislim da ovo mnogo govori o Janjušovom karakteru. Ok. Mislim, ne znam. Dobro, možda si upravo, ali meni nijasno. Ja sam zato u fazonu. Ili on totalno, ono, znači, kao i šao, otišao u neku drugu stranu. Ili ovaj... Misliš ili... da je prso? Pa prso, kao ekran, razumeš. Da. Veljko, ako gledaš, ispao mi je tablet na početku emisije i ekran izgleda još gore nego ovaj sad što ti biš. Ja sam, da ne bi bilo samo ekran, znaš da ne valja, ono ima verovanje u narodu, kad se slomi ekran na tabletu, ovom iPadu, moraš polomiti još nešto. I ja sam rknu u kameru broj 2, tako da ne brini ništa, daj ugovor sutra, doživotno radim ovde i uživaj, naravno, mili moj. Naravno, kao kažu da sada u 21. veku parni brojevi donose sreću. U 21. veljku. U 21. veljku parni brojevi, zato smo morali dva ekrana da pomoći. Kršili smo sve, pa nek ide život, bre. Da. Eto tako. Dobre. Šta smo tijeli kažemo? Maja Janjuš, ja ne znam, ja mislim da oni glumataju malo to, ovo, ono, skapi, ne znam, evo, daj Bože, da, mislim, daj Bože da je tako. Da ne greši, onda bi značilo da su zapravo samo dobri glumci, dajte im Oscara, onda nisu ludi, ali ako su ludi... Ali ne mislim da neko može da glumi to štipanje, to histerisanje. Ajde. Malo možda Maja tu pretera u drami da bi bila u temi, jer gledaj ti, kad nju nema mnogo u klipovima i u pitanjima gledalaca, ja sam baš pratila pregled, ona odmah nekako mora taj treći dan već da uradi nešto skandalozno i ekstremno. Da. Tipa da ga uštine, da njemu malo fali da je udari. Ali, da. Eto, tako da možda je to malo i borba za temu. Onda on baš ima jake i debele živce. E, da, što se tiče tog kršenja, sledeći predlog nam je, mislim da si se, da ćeš se složiti, davno nismo gledali kao ženski fajt. Znaš, to je... Ono, fight, fight, fight. Da, da, fight, ono, kao dođi Čekaj, da ti ja... Čekaj, ja moram napraviti digresiju jednu. Ajde. Ja sam tek sad skontao. Da? Znaš zašto mi se polomilo ovo? Pa ovo je iPad. I pad. I pad. Ili iPad. Kao Milojko Pantić. I... Pad! Pad! Ej, onda iPad. Onda ćeš da platiš. Evo, dobio sam i da sračunam koliko, a na ovome ću već čekati, samo ovo. A na ovome ću večeras da vam ono... Čekaj sekund, dođi, molim te. Ne, ne, ovo mi je da pravim košuljicu i to. Samo da. Čekaj, kako spali ovo čudo? Imam, znaš, da ti napišem ono nešto. Na crveno dugme. Tako je, mili moj. Čekaj. Ajde, ovo je već vraćanje u osnovnu školu. E, ok. Evo, brate. I ovo na ovaj mirror imaging. Zoomiraj ga, brate, četvorki, samo da vidimo ovaj bata što mi ovo donao. Hvala ti mnogo, Miđo. Divan si čovjek, nadam se da ti je jasno što ovdje piše. Panda obrnut, da, obrnutim redosledom, ali... Da. Da. Šalio sam se, ajde, neće malo mi to. Dobro. Da. Fight. Fight. Treba da. Me neko, treba me, bolje da mene prebije neko, nego da gledamo ženski fight. Zašto? E se ti tukla nekad u osnovnoj školi?
Pa kao da, ali to je ono, ja nju za kosu, ona meni ti si k, ja njoj. On je mene prvo voleo kučko iz treće tri, treće dosta. To je u trećem razredu se to dešalo. Sad sam se ispalila. Šalim se, ovo je uskršnja emisija, tako da smo mi šaljivi, naravno. Da, i samo da znate, nije u pitanju srednja škola, nego osnovna. Da. E tako, slušaj ovo. Ti mi deluješ prgavo, ti mi deluješ kao da te niko nije smio da te piplje u osnovnoj školi. A de, bila sam metar i po. Nema to veze, druže. Iš moj, kakvi metar i po, metar si bila. I ja sam isto, pa su me svi tukli. Stvarno. A bilo je ljudima žao mene, znaš. Da. Ali bila sam onaj kvaran lik. Znaš, kvaran, ono, da imaš belu trenerku, da se prestočiš u sačionici, pa uzem sunđer i iscedim to. Ali već kad ne mogu da se bijem, bila sam kvarna. Šta ću? Tako da, eto. Varna kao Alfa Romeo. Daj da pogledamo taj ženski fajt, kako to izgleda 2021. za sve vas koji ste možda zaboravili moment tih predivnih školskih dana, od kolevke pa do groba najlepše đačko doba. Ajmo vidjeti dve, jednu, onako mislim, vidi, sada mi je jasno da ona nije misica. Nego? Jer ne zalaže se za mir u svetu, druži. Da, da, ajde da pogledamo. Da, ni malo, ajde. Ajde da pogledamo. Ti se svađi. Nemoj da bude da te ja se sad sprečam da se ti se rasvađaš, raspivaš ili da hoćeš nešto svoje da isteraš. Ovo je treći nasrtaj s njene strane na meni. Treći nasrtaj. Treći. Ne, druže, ti si njoj prvo rekla, ja ti nisam rekao da si kurva. Ma ja ću da jebam usta ako je ovo, razumeš? I ona tamo stoji i govori kao jebam ja nju majku, jebam joj mater i ne znam ti šta. Ja sam rekao, kome ti jebam mater, kurvetino je na razgovor. Evo nešto smišljaju. Nešto smjeraju kamere, okrenite se tamo ka Milici i Ermini. Neco, neco, vidi sad ovo, neco, tamo Milici i Ermina prave neki plan u meni. Pozdrav za Luku. Nije moje. Izjave napolje. Pa možeš da ga ovaj zadovoljiš i njega, pošto vidim da si dobrovoljna. A ne bih hvala, ne bih hvala neku prigivše od drugoga. Ali ja nisam ovdje da njoj šutim, razumiješ? Nego šutim, aj pusti mi rad Stefana. I neću da budem ja uzrok da se oni nešto pokače zbog toga. Zato sam spustila skroz loptu odmah kako je ono bilo suđeno. Pa slobodno mu ti izvrtaj. Pošto ti možeš isto u ustima da izvrtaš, pošto si pušačica kur. Pošto si pušačica kur. Čijeg? Svačijeg, očigledno. Tako te tvoje tačko nazvala. Imam pravo to da kažem. Pušačica kur. Tako je, tako je. U nekim stvarno momentima mi bude ovako i žao i sve. Kunim ti se u nekim momentima.